Pa, mi smo sami. Kažem šta hoćeš. Mislio sam na tebe celu noć, ali vidim, ti si mislila na neke druge. Ja sam mislila si ti otišao. E, nisam ja taj koji treba da ode. Ajde, reci ovom ovde utešnom bez utehe da se obuče i da ode. Ti ja treba da razgovaram. E, napuderi se, ajde, nemoj da praviš probleme i poslušaj Kristinu. Lepo izađi, upravo si ušao na privatni poziv. Jel ti si našla ovu seljačinu, a? Pa ti ajde, oblači se i gubi se. I ako ti nešto smeta, zove policiju. Ajmo, ajmo! Pa vidi, dečko, ako ovako nastaviš, možda i neće biti potrebe da zovem policiju. Ne, nemoj bre, veruj mi, nije vredan, veruj mi. To mene pretiš, jel? Hoćeš da bučiš pantalon ili hoćeš i bukvalno ti stresom izgaći? A šta misliš ti da pojedeš taj buketić, a? Zamisliš ti, ko si ti bre, a? E, polako, polako, polako. Inspektor Dejan Kokić, upravo si uhapšen zbog napada na službeno lice. E, da, i hvala. Cveće, cveće. Hvala. Uvek si imao stila. Pa da.